Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Pitajte se kakav je ovo nered. To je nered u našem... To je nered u stanu iznad nas. Došli smo ovo sve raščistiti da vidimo šta je za baciti, šta je za iskoristiti, šta je za naše reciklažno dvorište. Evo, Gordanu, kao što vidite, danas je zaboravila na otvoriti video. Ele, eto, umjesto moje supruge sam to učinio ja i ja se da vidimo šta je za otpad, a šta nije. Pratite nas i dalje. Nije za ništa jer nemamo tako stol. Da vidimo. To je ručnik, to je. Dobro, okej. Okay. Kako smo to rekli, da ćemo to negdje metnuti tamo na onaj krevet. Šta ostaje? Požutio stoljuk, ništa to. Čuj, ovo... šta ostaje tu metni tak da se odmah očistimo, da znamo što ide na otpad. Ja ti ovo odnesu s ovo. Tak da znamo šta je tu ostaje, što ne. Ovo... Ili bira za što za... Ali... Ništa. Išli za nekako... Ovaj ručnik dobar. To je isto. Evo ti ovaj ručnik. I ovaj mali. To je sve dobro. Evo ti ovo. To. A čuj, gle. To je nekakva... Poslije šta je... Šta ćemo... Pola je već... Štete mi ovo patati, ovo je ručni rad, ovo je mama izrađivala. Pa ostavi pa ćemo ga metnuti ispod televizora. Možemo, da. Ili baka, ne znam, ne jedna od njih. Ostavi, ali metni, daj da ga metnem u sobu onda. Dajde, stavi u sobu. Što ovo kaj je tamo, to ide na otpad ili kudi? To ide na otpad. Ovo je žuti stolnjak i dva, tri mala. Čekaj, kaj je sa ovom? Kaj je ovo? Kutu. Ovo... Je, to ćemo sa strane, to je platno još ostalo od nečega. A moglo bi ovo biti dobro za ovaj stol dole. Nije požutio stolnak, dobar je. Onda, ako je platno, onda ide tamo i ostaje. Stolnak smo dobar našli. Dobro. Koji nije uništen. Ali mora na pranje. Nažalost, jel sam vidio jednu fleku. Gdje ćemo pranje staviti. Pranje. Čekaj. Ubacit ćemo tu kupovnu. Pranje. Pranje. Evo ovo je... Platno. Puno platno može za nešto... Dobro. Možda da, treba dobro. Tamo... Evo okay. Još jednog platna punog. Plavog. Uf, ode mi. Razmota se. Može dobro za nešto doći. Dobro, možemo. Znaš kaj bi to mogli za po ljetu, da nam neko sašije za zavise? Da se zatamnimo. Tamo stavi. Oću, daj onda ga samo složi, to ćemo već staviti. Da vidimo ovo. Ovo mislim bilo za slugu stav. Onda ništa. A sad ga više nemamo. Onda ide na otpad. Da, nažalost za slugu stav. A tebi ta majica dobra? Da. Evo ti stavi tamo. Smotala sam ga opet, kak sam ga mogla smotat. Ma, odlično. Evo jedna spavačica. Izvoli. Dobro. Evo jedan tabletić koji dobro, može za nešto poslužit. Možemo ga metnuti. Evo još jednog tabletića. Ovo je za okrugli stol, to već znam, a toga više nemamo. Onda baci van. Evo još jednog tabletića ako će nam za nešto poslužiti. To možemo staviti po televizoru. Ma dobro, da. Kao ukras. Evo Ma još dobro. Jednog okrugog. A čekaj, kaj je sad s ovime? Šta? Kaj si mi to dala? To je... neporubljena... Ništa tabletića, ali neporubljeni.
ostao. To pitam, kaj ti mi to dalo? Da, što je ovo bilo da ovo prljavo čisto pogledaj. Nastavi sa strane. Pa ćemo... Metam tamo onda na ukupavnu, pa ćemo onda to baciti u veš mašinu. A ovo ti je dobro, šta? Da. To je mislim nekad bilo za blagoslivljanje hrane, to se stavljalo u košaricu. A dobro, budemo nekaj iskoristili. Evo pa za posljedok ovoga. Ne mogu sad to nositi, ali mogu, moći ću možda poslije. Evo šlafruka. Jednog. Evo marame. Čekaj onda ovako. Ovo ništa. To ide proć. Ovo vidimo, ovo je jastučnica. Ovo ide dole. Nemoj na stepenice, ba, po stepenicama dolje bacit jer nećemo moći dolje proć. Ja ću sići dole i metnut odmah okolica. Okej. Okay. Evo jastučnice. Ja ću odmah okolica idem. Tako. Još jedne jastučnice. Da mi baš kamera ne smeta. Tako. Tako. A kaj je ovo, zaki si i ovo si bacila? Da, to sam isto bacila. Ovo može poslužiti za ovaj dolje veliki stol. Bar jedan dio. A ne, bome može za cijeli stol poslužiti. To ti je ali... bilo... Jel, to treba prati? Ok, onda ćemo to metnuti prati. Može da opet. Jel je tako bilo u ormaru? Tako čuj, da... stvari koji su kupovani, to ti je veš mašina. Dobro. Ovo možeš bacit. Ovi mali tabletić ne. Čekaj, šta sad? Šta mogu ba? Ovo opet platno. Taj stona, kaj sam ti dala, to je za okrugli stol, a više ga nemamo. Tako. Evo tabletića jednog. A šta s ovim slikama? To ćemo metnuti tamo na onaj odmar kad se uspijemo dokopati ga. To ide sad tu negdje proć. Proć. Vesta može ostati. Što je s ovom dekom? To je čista deka, znaš da smo je pravi. Onda i tamo složim metnu malu sobičku. Evo ti još jedan tabletić. Isto tabletić može. Onda a to je sve tabletiće koje nađemo, to bi trebalo na pranje. Dobro, onda daj. Staviti. To nosi na pranje. To nosi na pranje. Dobro. Evo još jednog, ali ovo je požutio i nešto je palo na njega što mislim da neće biti. Ne, reći. To ti je, to ne. To je smeće. Ovo majicu možeš isto za pranje staviti. Ovo isto, ovo čarapa. Kaj je ovo? Ovo se može za malo biti, dok se kupa. Dok, kao beba da se da ga zamotam. Onda, dobro, ajoj, a dobro u moga stavili. To je bila moja dok sam bila moja. Dobro, ne, pita me. Evo ti pranje. Šanša, ali isto ostaje. Dobro, metni ga tamo u sobu. Evo zavijesa jedna, mislim da bi to bila zavijesa dobra za... Čekaj, di je ovaj godin, a ne, to je ovak, zavijesa ide. Da. Šteta. Znaš kaj možemo dati? E daj ovo sve jednostavno pranje pa ćemo vidjeti šta ćemo s njom napraviti. Znaš šta ćemo mi njom? Da ćemo ovo podrubiti s jedne i druge strane i onda ju kupiti one štangice pametne. Još kad bi jedan takav komad našla, joj pa ne bi bilo veselje. Misliš bilo bi veselje? Bilo bi veselje, da. E da vidimo ovo, šta je ovo? Ovo je... Rastava se, ova postava se razrastavila već. To ćemo baciti. Da, samo malo da izvadim.
ima iz džepa, u džepovima ima stvari, jer sam ga nosila, taj kaput. Ovo, to možeš tam kidit. Ovo je smeće. Ovo je tenirka, ovo može ostati. Bravo! Tako. Mamina jakna, ona ide u malu sobičku. Znam, ova majica isto ide, ona može ostati. To, daj to odmah maknem da ja mogu dalje krenuti. E, da vidim, šta je ovo, ovo mene boli. To je plakta. Ja, bi to bilo dobro za naš krivit. Ja mislim da je to zabio nekad za... čekaj sad će... Ne, to je damasni stolnjak, krivo sam rekla. Ali to je bil za onaj dolje okrugli stol, ali kad se razvuče. Onda ostavi. Da smo dobili onda. Jedna 3-4 stolnjaka, tako velika, za dolje ovaj stol. Dobro, onda i ovo si ostavi. A kaj je ovo? To je nešto poderano, vidim. Čekaj, sad ću vidjeti šta je. Gle. Točno vidjeti šta je. To je bila, ja mislim, neka plahta za navlačenje. Pa su gumice, a daj, to je ružno. Dobro. To baci. Dobro. Evo jedne plahte. Ali mislim da je to bilo, nažalost, za mali... Čak, ja mislim da i nije bilo za mali krevet. Ali žuto, gle. Jedan će se... Onda je... Nažalost... A što, ćemo probati oprat? Ha, pokušat ćemo oprat, ali sumnjam s obzirom da možeš, jedino na iskuhavanje možeš staviti. Onda ćemo na iskuhavanje. Probat na iskuhavanje, pak to ne upali. Evo, ovo je isto ručno rađeno, ali, ovo je i po rubljeno. Na jedne, na dvije strane. Ovi tabletić može ostati. Dobro, metni tamo u malu sobu. Dobro, da, sve jer kad, samo malo. Jer u maloj sobi je sve kaj ostaje. Dobro. Ovo sve kaj ostaje, to ide dole. Okej, znam, samo kažem. Jer malu sobu ćemo zaključati. To može isto ostati, možemo da nešto upotrijebiti. Aha, probat ćemo, ali... Kao nadstoljak, recimo. Gledaj, malo ti prljav. Da. A ne znam koliko je to i kako je materijal, to nisam, mislim da je nekakav pamuk ili tak nešto. Ovo metnulo na iskuhavanje, pa šta mu Bog da. Trenirka ostaje. Da. Tamo. Ovo pogledaj. Tabletić ostaje, mislim da on je zamazan. On može ostati, evo ga. Krpa. Krpa ostaje. Da, i krpa mora, da, obavezno krpa ostaje. Pogledaj, ali... Mislim da je ona bila i prana, pa smo je donijeli čistu gore. Pogledaj si ovo. Hehehehe. Gle ovo. Šta? Ovo ti je platno. Platno. To bi mogli napraviti zavijese. Ove u kuhnji. A ne, to je stari, kao staro zlato. Imaš pa baš ove fino platno za nešto. Dobro, ovo je platno. Tvoja majica koja bi se dala nosit. Ta platna ćemo vidjeti, onda ćemo... Kaj sa ovom košarom? Pa to treba baciti. Čekaj. Mislim da bi... Ovo si ostavi. Mislim da gumba... A, ne, na pola gumba. Joj, to je žuto sve. Pa, zato ti. Ovo ću ja, platno ću ostavit, pa ćemo vidjeti šta ćemo. To. Ovo si ostavi. Najbolje da je ta sada platna koja imamo. Dobro, samo neći tamo malo sam, molim te. Da znamo što ostaje, da se ne bi pogubili. Šta je ovo, nekakva vesta? Vesta, da. Dobro. Trenirka isto ostaje. Isus, kako ovih duda ima, majke ti. Mislim da je ta zavijesa bila. Da, ali ne na tim prozorima, nego dole na vratima. Aha, to je. Na kojim vratima? Ne, to za... O,
ova dolje kuhinska vrata, a ne, za nešto drugo je to bilo. Jel ti ovu pidžamu možeš nositi? Mogu. Onda to odnesi zajedno sa zavijesom i to malo s sobom. Budem samo da smetam zavijesu. Kaja, ovo isto možeš? To će, da. Dobro, onda to nosi. Što s ovom... Ovo je košulja, samo je treba ispeglat. Mogu je nositi. Možda ne sad odmah, jer ovoga... Ali kasnije dok rodim i dok... Dobro, evo pogledaj si. Ovo je kaj je to, gaća. A kratke hlače, ali mislim da je to mama dobro od susjeda. Onda će mi to odpisat. Ona ti je bila mala, kak se ono veli. Mala debela. Evo tu se pogleda. A čuj, nisam ništa loše rekla. Majice, potkošuma. Drugim rukavima. Ovo pogledaj. Ovo su plahte, ja mislim. Ne. Ovo ne znam što je trebalo biti, ali nije porugljeno. Kaj onda to da bacimo? Ovo su valjda platna za nešto. Aha, tu je još jedan stolnjak. Ali mislim da je to isto za stol dok se razbučem. Onda to ostavimo. Čak ja mislim za onaj dolje u kuhni da bi bio ovaj dobar. Dobro, ali to moraš, tu moraš se oprati, vidi. Da, pokušat ćemo... Tu metni u WC. Pokušat ćemo ga staviti na kuhanje bijelije, ha. Dobro, da. Makar mislim da je osjetljivo platno, da ga ne bi smijeli na kuhanje stavljati, ali nemamo drugog. Ovo je poplun. Dobro, slaži ga. Evo ti ovo. Ovo bi ga trebalo, da mislim da je nešto. Dobro. Na njemu. Onda idemo. Ovo si tu sve progleda, ja ću ti tu sad malo pomoć. Ovo je za bio za što? Kaj je sa ovim tvojim? To isto možemo baciti. Pa možeš ostaviti, jer to su pojasevi za kičmu. Pa to nije već ofucano, vidi. To sve nešto ono. Ovaj jedan da, ali ovaj drugi mislim da nije. Čak. Da je on još kako tako dobro stavio. Onda ti, evo... Evo ovaj stolnjak je dobar, ovaj ne treba prati. Dobro, metnem ga u malu sobu. Ej, kjarcu. Samo baciš u gore. Moraš pasti. Ovo su platna. Ovo ću tu sa strane staviti da se... Ne pomiješa prvo da krevet raščistimo. Tu vestu možeš staviti. Šta, staviti ili baciti? Ostaviti. Evo ti šalama. Ma to baci. I ovo? Ne, to je pidžama. A ovo? To baci. Ovo šta je s tim? To je majte, to ostavi. Šta je ovo? Eto, moram vidjeti šta je, mislim da je plahta ili opet stolnjak. Au, pičku stinu. No? Nogo ga? U glavu sam se lupila. Ha, ha, ha. Koliko sam se ja puta lupio, pa... E, ovo je bila za ovaj plahta, samo malo ne izvlači da vidim za što je bila. Po ovom, ništa. Šta? Nju ćeš morat dobro iskuhat. Ako je misliš stavit na krevet, samo malo. Ali mislim da je to za ovaj... Ona bračni krevet bilo plahta. Mislim da da. Čak i za ovaj. Znaš kaj? E da, super, gle. Imamo plahtu za bračni krevet. Okej. Ja idem dole, ti pomalo slaži ono kaj ne treba, to meći u sobu. Ja idem puštat mašinu jer gle, mi pola imamo.
A ja idem ovo roknut. Zapravo čekaj, ovako će to. To ću ja ovako riješiti. Čekaj, mislim da je još jedna plahta na gumicu za bračni krevet. Evo, gle ovo. Dobro, super. Bijela. Daj mi onda. Ne, mogla si meni dat. A dobro, sad. Jer sad. Ajde. No, Gogino. Ovak ćemo mi to. A šta ćemo isto sačuvati? Dobro. Ovo ostaje. To samo makni malu sobu, molim te. Dobro. Da znamo. A je ovo teško, sunce micko. Imamo i navlaka za velike popune i sve. Dobro. Tako, što se tiče, za prvo vrijeme možda i ne bi trebali kupovati popune. Dobro, okej, okej. Okej. Sad ćemo mi to u veš mašinu zgurat. Pa ćemo... Isto ide bacanjem. Tako. Ta-la-la-la-la. Hajmo. Ti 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 ti
prije toga. Tako. Pastelina. Tako. Sad ću se sruši jedni stavno. Evo ljube, ova se pere, ovo je drugo u mašini. Opa, tu još ima. Za pranje, da, za bacanje. Ovo ti je za bacanje sve. Da. Dobro. Da, da. Teraj! Ovu majicu možeš isto baciti. Mislim da onak se opere na veću od 40 temperaturi da će ona... Ovo je na 95 dole. Sve da, dobro, dobro. Znači se ona isto htio da raspast. Onda ništa ne. Treba hiti to. No, košulja isto, ništa više. A što je s ovime? Nije, to da zadržavamo. Samo lijepo smotaj. Stvarno? Nije podjerano. To ti je aha, joj, da. Onda ništa, mala soba. Da vidimo. Čekaj da prvo malo skupim stvari, da ih malo prvo smutam. A kaj je ovo? Ovo je bruza. Ovo ostaje. Aha. Samo trebam naći gumba, dva, jedan, dva gumba i sašiti ovo. Plava guza, bruza. Kak je onaj pečarac išao. Mala u plavoj guzi, dođi pa mi se na guzi, ja. E, ovo je, ova košulja može ostati. Jeli? Ovo će trebati prati jer je sva kompleta žuta. Šta je s ovim tvojim hlačama? A, to bi trebalo samo da se ovo... Saši je se otrgalo ovaj. Dobro. To isto može ostati. Kaj s ovim? Pola tih majica će morati u pranje, bar na 60, da se opere, pa šta im bude, šta im Bog da. Čekaj, ali onda ako ide to na pranje, mitni to tu, da znamo kada ide na pranje. Dobro, ha. Ha, zapravo ovo bi sve moglo direktno ići u mašinu, ovo ti suknja jedna, zimska. Dobro. Santasta. Evo još jedne jatušnice. Onda to čeka red. To čeka red. E sad ćemo nas isti. A ovo ide na bacanje. Da, ovo ide na bacanje. Da je ovo tu. Da, da. Dakle, dobro. Plahta uvečiti. A ne znam. Ne znam ljube zašto je. Ovo je plahta. Ha. Više manje prva plahta, gle. Ovo isto može u drugoj turi u veš mašinu ići. E, ova dobra suknja. Lijepa, dobro čvrstu gumu ima. I može ostati. I to možemo sanjiti dolje. A što je ovo? To je nešto za flaka. To je bio tabletić. Za, kao nastavnjak mali za okrugli stol. Ova majica ostaje. A onda nemamo ga kaj, onda ćemo ga baciti. Da.
majica ostaje. Ma neću ni ovo, mi je pred djetinjasto. Ajde. Dobro. To ide na bacanje isto. Nije mi ta baš nešto haljina. To ti zapravo kao haljina tunika. I ovo je jastučnica. Ostaje, evo tabletića još jednog. A je žuti, požutio sam. Onda ga... Ne znam da će se to dati oprat, pa ću ga sa strane staviti. Ovo je spavačica, pretpostavljam. Da. Spavačica. Ova majica, šta s njom? Ček, ne vidim šta je. To je od pidžame, od onih. Dobro. Ljetna pidžama. Ovo ide dolje, ovo ide u sobicu. U sobu. Ali dolje, ovo se spušta dolje, pa, ali ide u sobicu, samo sad. Dobro, vidjet ćemo, moramo vidjeti. I male, od malog trebamo prezentirati, poslagati sve da imamo, da nemamo samo mi, a on nema ništa. Jer sad su drugačiji odmari. To je sve kad je bilo kod tebe je bio veliki odmar, sad smo ograničeni. Ajde, ali to. Kad i tebe ćemo razbiti uskoro. Ići. Ili malo požutila. Dobro, evo ti ovo. Jastučnica, to ostavi tamo. U sobi. Ovo je sako. Bluza, to može staviti isto. Ne znaj me. I ova majica je lijepa, gle ovo. Dobro, onda kad je lijepa. Moj, daj ostavi to, tamo. Daj ne se. Ajde. Daj ne se. Daj ne moj. Ne baci. A to mi je baš fora. Daj nemoj, daj pezani odbili se. Snimamo, ne zezamo se nego snimamo, ajde, smiri se. Pa dobro, moramo se izezati kad ćemo sad plakat. Evo malo promijeni frizuru. A daj nemoj, stalno zezati, ovo stavi tamo. A kaj s ovim? To mogu ovaj ostaviti, ti ćeš ti ostaviti za komp. Samo, kad budem. Ovo možeš ostaviti, isto. Ja ću vidjeti. Aha, ovaj ručnik može samo za brisanje podajiće. On je svoje dao. Onda... Ovo... Kaj je s ovime? Ah, to je... Jastuk, ali za stolicu, ali ne znam. Šta ću na kraju, ovo možete tamo ostaviti. I ovo. I ovu košulju. I ovo si pogledaj. Ovo ne, ovo ide u smeće. Ovo nikako nema elastika. Ovo je nekako torba, od čega li? Ovo, pogledaj. Ovo je majica, ovo sam nosila. Dobro. To ostavi. Ovo isto ostavi, ovo dok se nađe. Ovako sam jednu crnu majicu imala i taj prst ugovoran na nju. E, a jel to ovo što je bilo izgriženo od nečega? Nije. Mislim da je ova majica još dobra. Onda pogledaj ovo. Da, evo ovo ostavi. Tamo. Onda to... Vesta, dobra. Evo ti štrampli. Da, evo ti ovu majicu, ovo je majica dobra. Pogledaj si ovo. Čekaj malo, stani. Štrampli nisu
ne odgovaraju mi te. Onda ih baci. Ništa mu vlastika nema u sebi. Šta je s ovime? E to ono kad sam ti pričala, one zavijese. Dobro. Kad su nekad bile, a one su se izbjedile njih isto. Dobro, a ovo? Ovo je dobro, ovo može biti kao pijama. Dobro, pogledaj onda ovo dok ja ovo bacim tamo. Ovo su šta? Ovo isto, joj sorry. Ovo su bile hula hopke nekad, ali su sad dale svoje. Dobro. Evo još jedna dobra majica. Ili nešto slično pijami što može poslužiti. Dobro. U gornjem dijelu pijame, odnosno kao kratke spavačice. U ljetu. Ej, pazi da ne padneš. A sunce ti je retardirano. Kaj s ovime? Ovaj prstok mogu čak i speglati i bit će dobar. Možeš ga. Ovo, okay. I to je zimska majica, to ostavi. Da ćemo nešto i tu u ovoj maštavi. Da, hoćemo sve samo baci pa ćemo... E se šta će sad to izvuk. Ovo je tabletić trebao biti. Ali požutjelo platno. Čekaj, vidim. A dobro, baci. Ovo može, ovo majica može osmećić. Ovaj kozmo disko stavit, to neću bacat. Kaj s ovim, ovo možemo isto, nema do drugog dijela, možemo isto bacit. Da, možemo. Evo nekakve vrećice. Evo ti tabletića, još. Evo ti još tabletića, gle. On opet sam izbjedio ništa, ma daj. A kaj s ovime? Ta košulja samo da im... Ovaj tabletić može ostat. Pa čak je i dobra košulja, samo malo im... O, da. Ispod dobru, lijepu, dobru majicu obučiš. Obučem zapravo, nego ja imam košulju. Imam kao ovu. Ovo ti je dobra, kratka majica. Ovo je dobra. Ovo je što ništa, ove mara me ostavi, svakako. Čuj, gle, tu je neka plahta, ali da li bi to bilo za onaj naš krevet, ne znam. E, mislim da nije. Ne, muljac ju je izgrizao. Evo ti mara me. Muljac ju je očerupao. Ovo su tvoje većice. Jesi ti našla šta donjeg veša tu? Svog? Ne, tamo je vani. Di? Oni vreći šta smo donijeli dok smo... Dobro. Ma ne, ove gačite meni. Premala su mi. Kišem. Ovo je šta? Poderane pidžamo. Ništa. Realni. Ojoj, daj malo ćemo se obnoviti s tim pijamama već. Ma da, pa treba. A kaj ova plahta? To ostavi pa ćemo vidjeti možda, evo ti majica još jedna. Koja je dobra. Evo ti majica, ljetna majica za preko plaća, stupnje, bilo čega. E, smara. Da to odmah maknemo. Da nam ne smeta. Da.
Je. Evo ti majka. Dobro. Da vidimo dalje. Opa, 40. Sada ću se ja malo zaokrenuti. Pa ću ja birat, neću se ti biti leđima okrenuta. Ljudi znaju šta radimo, pa mogu se kameri okrenuti. Nije to ništa ovoga. Prosti. Ne vodimo srce. Evo ti. Makar ovo. Mogli bi. Daj, molim te. Kaj? Evo ga. Seks u trudnom stanju. A što si mi malo prije pitao, evo. Dobro, međunih strane, stavit. Pa da imaš za dole. Što je? Ovo mi je radio Marija, ideš u smeće. Vrećica, jer to je, mislim, ona majte što je tvoja mama dala. Onda je složi. To ostaje. Dobro. Još ne. Suknju moraš, šta si to naša bluzu? Bluzu još suknju moraš naći. A pusti sad ovo, prvo ćemo šta je na... Evo ga, odmah si ih našao. Te komplet pa ćemo ostaviti. Dobro, to ćemo jedin tam na policu. Evo viš. Pa ćemo onda... Evo da ima ima te gumbe, ta bluza. Mislim da bi trebala imati. Joj, ako ne nađem gumbe. Mislim da ima sve gumbiće. Gumbale. Kaj s ovom majicom? Vidi. Jednaka, mislim da nema. To baci. Ovo super, ovo možeš staviti. Ova dvoje. A kaj je ovo? Ček, to je suknja isto. Tu suknju možeš staviti, ona može biti... Dobra za nešto, samo da vidim koji broj. Nekako mi se čini prevelika za mene. Nekako je guma. Gumasta. Ostavi pa ćemo vidjeti, moram je isprobat, ne mogu ti na pamet reći. Ne mogu sad isprobat zbog trbuščića. Ali mogu isprobat poslije. Ovo ostaje sve što sam ti dala. Evo ti još jedna bluza koja ostaje. Ovo kad bi se dalo, mislim da će mi ovo mi je malo predugačko, ali može se da skratiti ova suknja i to će mi biti dobro. Ona ima u sebi dosta elastina i moći ću je nositi dok malo smješavim. Dobro. Negdje na nešto ovako lijepo, svećeno ne baš za svaku. Evo za ti svaku. Ovo pa si pogledaj. Ovo je... Evo ti tvojih gačica. Tabletić nekakav treba biti. Ali ga je moljec, gospod moljec, ko je on. E super, to sam. To. Ovo ostaje, ova suknja ostaje. Kad si to našao? Aha, to je ona... A tu sam majicu nosila, to znaš to. Dobro. To možemo staviti na pranje, mislim da je to malo prljavo. Evo ga još jednog stoljaka. Ali to je za malo nešto. Za četvrtasti mali stol. Ha, šteta mi ga baci, to je lijepi stoljak dobro održan. Nije ga ništa izjelo, nije nigdje prljavo. Eto će ga onda tamo ispod kompjutera ili negdje. Kad u kompu danas složim. Pa kad ga moram složit, nema. Evo, možeš neko staviti tamo. Jer ne da mi se više sa lakšim. Idi. Pogledaj ti ovu vrećicu. Ona je dobra. Hvala Bogu, pa nije ništa po njoj pustilo zeleno, žuto. Kao po ovo od Radio Marije. Evo ga. Taj prsluk, ne znam ni sama šta bi s njim napravila. Da bi ga bacila ili... Jel ovu majicu treba bacit? Nju si ti iz sunčala do bola. Pogledaj. Sva je apšisala. Nije, to ti je takav znak. Gledaj boju gore. Ovo
A da, možeš. Kužiš. A možemo i ovo. Ovo je tako nekak prsluk, ono. Evo, pogledaj si ovo. Ovo je jastučnice, to već znam šta je. Dobro, ja ću ti ovaj dava da se ne mučiš stalno, pa da smo prije gotovi. Kuži. Da, evo, ovo samo stavi tamo. Ovu jaknu možeš ostaviti. Ovaj. Ali imaš komplet? Nemam, ali može... Onda je ubaci. U kaj ćeš ju kombinirat? Čekaj. Kužiš. Nemam ni ovakve gumba, a ništa. Trenir kad ide u sobičku. Ovo je poslušnja. Ovo je dolje. Majka ide u sobu. Da vidim da je nije ona pisala. Ma baci sve neko lijevo. Ovo ti je dobro. Idem sobičku. E onda ovo treba doći posložiti, tu pobacati. Evo ti ovo. Po odmarima. Ovo može direktno u smeće. Jer sumnjam da će se oprati, jer su žute, baš su jako žute mrlje. Da. Ovi mogu se lijepo ispeglat, pa mogu za nekaj poslužit. Možda da staviš ispod kompjutera ili... Da, kaj je ovo? To je šta to? To je jastučnica, mali jastuk. Dobro, njega negdje imaš, pa ostavi. Ova je pijama čija, tvoja ili? Može, pa može ostati čak i lijepa. Ali pogledaj da nije negdje čipka primila žutu boju. Ha, dobro. Evo ti ručnik. Evo, ovo ću ti približiti da se ne moraš dizat. Ovo su mamine hlače, ovo može u smeće ić. Evo tvoje. Ovo ide dolje s nama. Dobro, metni to sve u malu sobu pa ćemo onda preseliti. Dobro. Aj prije ću ovak sa strane staviti pa ću ti onda... Ovo isto može. Ovo ide tamo. Ovo ne nosim i ovo nisu ženske hlače ni gumbe. Daj. Evo i ovo može, sve može uvesti. Ovu haljinu odmah možeš odnosi u sobu. Ovaj kaput ostaje. Ali on dobar. On je dobar, samo trebam kupiti gumbe da mu saše. Ova majka je dobra. Evo, ovo sve možeš sobu odnesti. Da, ova je domaček. Platna, dobro. Isto možeš sobu odnesti. Počulju. Tako.
Što je to? Zapetljava za kolica. Sad ću ja maknuti. Čekaj, stani malo. To je. Pogledaj si ovo, sad će ti sve tu približit, da se ti jedno ne moraš dizat. A ja sam tu u pogonu, pa onda je mene. Joj, spalilo, ovo moje čepić. Dobro, ajmo ovo pogledati sad, šta je ovo? Košulja ili haljina. Ma ove topiće to mogu smeće baciti jer to tak. Dobro. Kaj je ovo? Može ostat, može po ljeti biti kao nekakva. Evo ti još posteljine. Posteljina. Kaj s ovom tvorbom da bacimo? Ono je tako tako. Jedino tu nešto ima. Ujebam ti kaj je to. Nemaš. Ima isto bacit. Ovo stavi. Evo ljetna jedna suknja još. Ali baš suknja. Lijepa na cvjetove. Na ovo neću, ovo nego sam čini mi se bakko nešto. Ona stavi tu i sad se priprema za letanje. To je posteljina, to stavi tamo. Mislim gdje ćemo posteljine tu staviti u ovo. Dobro, da, ali to ide na naš krevet. Je, to ti je na bračnom krevetu za jorgan bilo. Šta je s ovim? Ovo je isto, ja mislim, ili jastuk ili bila, samo malo. Kaj je ovo? Samo malo da mi šta je, ne mogu na pamet. Ne, ovo ti je platno nekako. Čak možemo ti napraviti za ovu. A joj to baci, to je, gledaj šta je to pokupilo. To je sve požutilo. To je staro baci, to je nešto. Dobro, dobro. Ovo možemo dati nešto, da se uđe to možemo lijepo, gledaj. Isto platno. Netaknuto. Nešto. Ja hoćemo staviti ili možda i plahta za nekakve točkice ima po sebi, to ništa onda. Evo ti ovo. To neću razvajati jer znam šta je, to ti je za popul na vlaka. Dobro. E, mislim da ti je ovo za isto popul za krevet. Ili dvostruki. Ili. Kaj je onda ovo? Ne, to je to. Ovo ti je na vlaka, na vlaka. Stavi tamo. E, čekaj, čekaj, kaj je ovo bilo? Da, da, je i ovdje. Da, idem ja ovo sve zviznut dole da ti tu ne smeta. Ovo je i ovdje na vlaka. Dragi naši, evo vidite u kojem smo velikom radu. To je
evo, dobrih sat vremena. Ja. Opa. Uf. Tako. Evo još jedna vrećica. Ok. Evo ti ovo. Pogledaj ovo. Ovo. Ovaj kaput ovo stavio. Dobro, ovaj dobro, približavam ti sve. Samo ga treba, neki su na nekim mjestima i gumbe izgubio treba, ali ja pustim naći takve gumbe negdje. Ali dobro, kaput je inače dobar. Možeš ga ostaviti. Kaj sa ovim poplunom, ali njega treba isto baciti? Ne znam, bomo vidjeli sad prvo da robu riješimo ovu. To je sve. Ajmo. Ovo ostaviš. Ali ćeš to, to je već zimsko i to ćeš tu ostaviti. Dobro, sad dobro, budemo okej. Kad okay. Se bude sad vraćalo dole. Evo toč. Ovaj sako ostavi. Sad ga momentalno ne mogu imati zato što... Ha, čak bi ga mogu... Ha, ne bi mogla, zagopćat ne mogu. Ma daj, crni je, pa daj. Nije crni. A kaj će ti, ako ne možeš ga nositi? Kaj će ti goga stvari koje ne mreš... Pa dok rodim! Šta ću nositi dok rodim? Počeš u tome hodat. Pa... Daj pogledaj kako, kako to izgleda. Kad radiš u pogrebnom poduzeću. Trebaš imat neke veselije tonove. Ovo je ako da radiš u pogrebnom poduzeću. Ako hoćeš, ja ću ti kupiti i mrtvački auto. Da, ali dok na nekakvu svečanost ideš, možeš... Ma, hoću u tome ići u svečanost, jebote. Daj mi, nemaj ta ligatu. Svečanost. Daj pogledaj koje su to boje. Pa dobro, on... U tome ići svečanost. Znaš što znači svečanost? Imat nekakav sako sa hlačama, smeđi, bijeli, crni, nešto. Daj pogledaj ovo. Kaj ćeš to kombinirat? Ovo možeš ostaviti. To da mi kažeš za ovo svaka imaš isporuke, ajde to je šareno za ljeto ili za nešto. Ali... To je vrećica. A ono je bok te, kada se nekome došla izraziti što suče. Ako ideš na sprovod, ideš skroz u crnini. Ja kad sam išao na sprovod, išao sam izrazito u crnom, isto koji kad idem za to što na misu zadušnicu. Ne idem ni u sivo jak, ni niš, nego sve je, mora biti usklađeno, sve mora biti crno. Ili tamno plavo. Dobro, ovo ti još dobro. Plata koja se nalazi, samo ne znam, treba čuje. Mislim da je za jednostruki krevet, ali može biti... A lak je za jednostruki, ne ide ti na onaj. Pa znam, ali može nam da... Možemo i se čuvati za maloga. Kad naraste da dok mu ponovno ovaj kret složimo, može na njoj ovoga... Znači, mislim za ovaj madrac koji je tu u sobi. Ovo pregača. To se ostavi. Nisam tražila, nisam je mogla naći. Daj si pogledaj ovo. Evo ti još ovo.
To jastučnica. Dobro. Evo ti još jedna trenirka. Mislim da bi se tih pola trenirki trebalo riješiti. Onda baci. Evo ti ovo. To je mislim Dion tu piđame koji ti kupio. Dobro, ovo. Kako je krpica ona pomoćna. Dobro. Evo ti ovo pa si pogledaj. To su tvoje štrample. Moje štrample. Dobro. I to su čerape. Jedna čarapa ovo. Kaj sam je... Oh, ovo se samo spravo. Aha, dobro, ovo ćeš još... Kaj je ovo? Čekaj. Ma ništa, baci to. Evo ti tvoje gačice. Kaj je onda ovo? Čekaj. Gdje su mi gačice? Tu su mi bile gačice. Ne znam. A to sam ti valjda dala da staviš tamo, stavi tamo. Ovo se tako pegla nikako. Ovo možemo... A kaj sa ovime? Evo tu su ti odane piđame. Uf, ništa od ovog, to je tako nekako sve... Je 48, ali tu... Tu ne mogu uopće ništa napraviti s ovim. To ide u smeće. E, to je isto dolji dio piđame. Da, pa to ti se govorim. Od ove piđame. To ti cijelo vrijeme i govorim. A, to je isto za stol bio dok se razvukao stol onaj dolje, kaj smo imali okrugli, ali mislim da bi to sad moglo poslužiti za ovaj stol veliki, bijeli dole. A, žuta mrlja je. Kaj ćemo? Hoćemo Ćemo ga oprati, ako ga uspijemo, iskuhat ćemo ga, pa ćemo vidjeti. Ako se raspadne, a bože moj dragi. A bože moj dragi. Ova majka, isto može biti. A kaj je s ovim, ovo ide dole? Ovo ide, da. Ovo je razlika od onih hlača. Joj, to je trebalo dolje možda rasortirat šta ostaje, šta ne. I samo ono kaj ostaje donijet gore je gotovo. To smo se namučili noseći gore i sad šta smo napravili. Sad opet to bacamo dole. Ova, čekaj da vidim kako se to hlače. A dobro, čim se one na elastiku mogu ostati jer... One mogu biti za svaki dan. Ovo je šal. Kačice. Može staviti tamo. Ovo su neke čudne, nekakve male. Nisu za njih ništa. Large. Tako male. Čuj, ja idem sad tamo. Preko da vidimo kaj je sa onom posteljinom, ili nju treba baciti ili šta. Tamo imaš još robe.
To će ti sad sve tu pogurat. Da ti je nadohvat. E, pa kaže Marina, nije dobar krevet. Pa to je tri put gori nego onaj tvoj mali. Evo ti ovo. Evo ti ovo. Je li to tvoja posljedina ili od ove dole? To je sve tu bilo. To smo i donijeli od ova. Od onih. Kaj s tom posljedinom ljube? Joj, je li to ona teška? Znaš te, gdje kad nemoj vuć sam... U, pa to je ona teška. Da. Nićemo bacit. Ha? Da, možemo. Hitit. To je ona teška. To ne mreš. To ti je ko da imaš tenk pored sebe. Pa nije, jebate, ali to teško. Majke. Uff. Ćemo onda. Ne bi. Kaj ovo kaj na podu, to ide isto u smeće. Kaj? Ovo kaj. Evo ti tvojih dobrih veša. Dobro, super. Ide, no. Tako. Sada ja idem sad. Kavačica. A, joj Bože. Mislim da sam ti o toj majici pričala, to ti ide s onim prslukom. Sa bijelim točkama. Sa majica. A to sve za malog ima. Strapla. Evo ti ovo. Padalo na poti. A gle, ima dosta stvari. Ale bluze, čekaj polako. Pa čistim, ljube. Da mogu nekak doći do tu. Dobro, samo tako. Znaš koliko tu ima stvari, ono. Viš ti ovu svoju pilju, ona je ostavila tu struju upaljenu. Da.
I tu nek kapne ode sve. Ti vidiš nju kako ona isto vodi računa. Moram ovaj odmah nekako pomaknut. Ali to ti je jako teško micat. Ma ja ću ga maknut makar ga sastavi sa zemlje. Ali ne, mislim da ti je to direktno na struju spojeno kabel. Maknut će se odmah. Jer ovo se ne smije igrati, tu nek ti kapne vode, otećemo svi u zrak. A nije kabel, samo stavi pod ormar. Ma to treba ići vidjeti šta je s tim. Kužiš? Čije to, njezino još? Šta je ovo, tvoje? Da. To je iz... Ne znam šta je ta... Ta cerada predstavljala, ali dobro. Ovo je tvoje? To je moje, da. A to su one deke i ono što smo donijeli od dola. Dobro. I to je naše. Ne, ne, a šta je ovo, tvoje ili njezine? To je moje, to je dolje iz ormara donešeno. Aha, to je tvoje. Kako su oni to sve i kud je ta struja? Onda on je zakopan. No, stabilan. On je stabilan. Ja bi se mogao na njega zavuć. A čim ga odkačit? No, mi to riješio, čekaj. Da joj molim te ovo pospremi da ja se tu mogu reda napraviti nekog. Evo ti sad ovo što sam stavila. Da vidimo šta je. Da ima ovaj stola, šta je s njim. On je dobar. Njega ćemo onda... Mi se idu u smeće. Čekaj, ne, ovo... Tako. Neće mora ići, žalost. Torbica je sva iskupana. A gdje je on? Zakaj je ono? I zakačivala us. Ne, to je tako zakačeno ova dvajkada, taj kabel. Kaj? On je direktno na struju spojen. Ne u struju kao, nego baš u, baš namotane žice u ovaj... I ko je to tak napravio? Pa ne znam, to je tak bilo od... Valjda od kada je kuća izgrađena. To treba zvati električara. Pa to nije... Kaj to nema ono i... Da je u štekeru. Mislim da ne, da je taj kabel jedini u kući takav bio koji je tak... Bio je direktno spojen na struju. Ne znam zašto su tu tak spajali, ali bio je direktno spojen na struju. I to ti je struja iz armara. A taj ormar pomaknut, to ti je jako ne, pa teško. Ne, pa kaj on nema utikač, pa da je ono. Nema. Na ovom zidu ti je utikač, baš na ovom zidu s ove strane ti je taj kak je spojeno. Mislim da je to direktno na svoju spojnju. Da. Zato ti kažem, samo ga nekako sad, za sad zagura ispod ormara i gotovo. Kaj sad, da ne bude tu. Dobro, okej. Okay. Ajde, imamo tu sad prohoda. Evo, daj pogledaj si ovo. Daj ovo što sam odvojila za sad. Hoću ti to ovo prebaciti. Daj sad dok sam ja već tu. Da stalno ne hopsalim, dopsalim,
pa da ti to pogledaš. Ova trenirka ide u smeće, malo ćemo se i ti trenirke rješavati. Pa dobro da, ali ova ide skroz. Tu nisam nikad ni nosila, majke. Onda odlično, onda. Ovaj gornji dio trenirke može ostati. Nešta. Ovo si nosila, to znam, to ti ostaje. Ovo ostaje. A ovo? Ovo može ostati. To je, mislim, komplet sa onom rozom. A šta je sa ovom jaknom? Evo ti ovo. Ovo ćemo isto pogledat. Ovo je, mislim, deke i posteljina, to već znam šta je. Ali tu treba toliko tih dodataka od tri češka. Znam, dobro, ovo je za kolica, dobro. To mi je sve jasno. Ovo je dokumentacija. I ovo gdje za Maleckog. Čekaj, onda ću. Nekako tako. Možeš da se mi malo tu probamo probiti. U redu, tu smo. Onda kaj s ovim stolicom? Ja njega ću... Čekaj, tu ćemo onda ovak. Napraviti samo. Znači, ja to ljepše malo posložiti. Čekaj, ovako ćemo mi to riješiti samo malo. Joj, mene. Opa, nije ni to. Ni toliko ni lagano. Evo, neće se vozika, da. Dobro. Ah.
sad ćemo to ovako riješiti samo. Na stolac ide do kraja. To. Tako. Onda ćemo ovome skupiti noge. Tako. Ti ideš na stolac. Ovo je, mislim, ona nositka iz koje se, s kojoj se nosi dok se iz bolnice ide. Ova ne znam. Nogice. Ali i ova je. Ali ova ti je, ova ti je za kulica. Ali ova bi mi bila znaš. Ova ti ide na kolica. Ona se duža. Ova su kraća. Ne znam kod bi to stavio da ne oštetim. Nisam baš sklon da se nekaj desi. Opala. O Isuse, kaj sad? Ovdje je ben ti, što ne ideš. E tako ideš. To, konačno. Sad se malo tu ljepše diše. Sad je ono. Prava stvar. Joj, odmah je lakše. I ove torbe, to treba te dokumente izvaditi, te torbe baciti. Moramo nekakve ove kofere ili nešto tako napaviti, će biti sigurni dokumenti. Aha, to je stativa. Evo ga, evo ti ovo možeš sad. Oni su... To je stativa. Izvoli. E sad, gdje bi ja... Ovo... Pa može ići tu. Ajde, sad se nema gdje mogu voziti. Tako. Ajde, tebi taj sav pod... popucao. Daj. Izvoli. Joj. Hoćeš ti pauzu za danas? Dosta smo napravili. Pa moglo bi da. Pa onda kasnije još malo. Ili sutra ili kad pa. Malo po malo dolaziti uređivati. Kaj s tim? Ostavi pa možemo nešto, to je cera, kao cerada nekako. Pa možemo možda s tim nešto pokriti ili tako nešto. E onda kad si rekla... Da vidimo tu ceradu. Onda ćemo tu ceradu prekriti ovaj rusvaj. Pa ćemo i to još jedan put pre zombat vidjet detaljnije šta treba, šta ne treba. Tako. Eto ga. A ovo nisi pregledala? Ne, nisam još. Hoćeš to pregledati ili ćemo kaj? Ili je to to? Stvari koje ostaje, ovo je tako bijeli ostaje.
Hoću samo razdvojiti što ostaje. Ovo su ove 4 ručnice i posljedina, to isto možeš tamo staviti. Ono što ostaje za sad smotat, tako da više ne trpamo tamo u sobu, nego može ostaje lijepo smotati. Dobro, da. Kaj ćemo s ovom lampom, jel nju skidamo ili ne? Je li Gogo? Čekaj. Evo, znam da sam negdje imala maramice i sad sam ih našla. Dobro. Moram ispuhat nas. Hoćeš da napravimo pauzu pa da sutra tu dođemo? Pa možemo još večeras malo. Zavet. Ali onda da ja mogu odvesti stvari onako da su u okolicima. Pa još ako tu ima kaj da se pobaca. Pa da sutra pomalo idemo. Ne znam da li danas radi ovaj... Ne. Danas isto ne radi ili još da se ponedjeljak? Sutra. Onda možemo sutra nastaviti. Da. Ljudi ti moji dragi, mi smo za ovim dijelom sada tako, gotovi. Da. A mi se vidimo u idućem videu, a to je sutra. Sutra.